drugari, dobrodošli na video na mom kanalu. Šta ćemo danas da radimo? Danas ćemo igrati da li bi radio treću epizodu, pa da ne budemo puno vremena, hajde da krenemo. Prvo pitanje glasi: da li bi imao 12 ili 18 godina? Pa sa 18 možeš položiti, si mlađi 6 godina, pa si mlađi 6 godina ili stari 6 godina? Pa ja bi uzeo više mlađi, zato što duže živiš i sve. 12. Da li bi imao računar ili bi imao telefon? Pa telefon i računar imam oba dvoje. Či oba dvoje imam? Telefon ne bi, zato što imam dobar telefon. Računar ne, isto dobar. Ja bi uzeo računar. Da li bi išao u Barcelonu ili u Real Madrid? U Barcelonu. Da li bi Messi ili Ronaldo? Četvrto pitanje. Ja bi uzeo Messi. Sve Barcelona mi je ne klub. Da li bi bio najbolji košarkaš ili najbolji nogometaš? Fudbaler. Pa fudbaler. Šesto pitanje glasi: da li bi da živiš u Londonu ili da živiš u Dubaju? To su malo teže pitanje, ali ja bi živio u... Londonu. Ne znam. Sedmo pitanje glasi: da li bi brata ili sestru? Brata, ja bi sestru. Ne, brata. A za se sa sestrom sam ja mogu igrati, ali mogu sam igrati fudbal, košarki. Si mogu, ali ću uvijek pobjediti. Ako bratu jednom 25 godina ne vratiš, ide u pobjediš. Da li bi razbio i iPhone 7 ili bi razbio PlayStation 2? Da, PlayStation 2 bi očeo prc. Samo umiješ čekić. U makasi, znači kad sam budu u makasi. Kako vidite u makasi? Sam drugo zabu izvadio. Čekaj. Ovako bi otišao PlayStation 2. Osmo pitanje, deveto pitanje glasi: da li bi imao najbolji internet ili najbolji kanal na YouTube? Pa da imam sad najbolji kanal na YouTube, nemam videa. Ja ne mogu ni ući na YouTube, ni na Facebook. Mogu na Facebook, ali neću na Twitter, Whatsapp, Instagram, Messenger, Viber i druge mreže. Ja bi uzeo najbolji internet. Ne znam, ja se mogu ovako truti i sve da najviše YouTuber na svijetu. Evo, da li bi imao najboljeg nastavnika iz matematike ili bi imao najboljeg nastavnika u likovnom delu kojom sam dala pece iz tjelesnog. Svi na matematiku su. Tjelesni onako sve pece, a matematika onako. Tim kontrolni odmah si pao, znači, gotovo. No, nešto kusta, vidite ovdje. Ne vidi se to. Da, sve pet, pa ja uzeo nastavnika iz matematike. I da ljudi, mislim da sam sve zahvalio, ali ja sam rekao da skupimo barem 3 do početka škole. A mi smo dobili 3 lajka u roku od 2 sata nakon te epizode. Znači, znaš šta reći osim, i da, video koji je izašao prije 23 sata, 35 pregleda. Znači, koliko vi volite pitanja i odgovor, ili zahvala? Znači, pitanja i odgovori, što sam vam zahvalio, su najbolji videi na mom kanalu. Da se još zahvalim na 250 vama, na 250 subscribera. Znači, 50 pregleda, 16 subscribera. Ti koliko vi podržava, nema ni
Pa pročeo sam u ponedjeljak. A danas je subota. Pa ponedjeljak. 5 dana. 5 dana, znači. Prije 5 dana sam počeo snimati na YouTube i već čiste odvali. Znam šta reći, mi ćemo sljedeći nove godine imati 100 subscribera. Znači, 100%. Kako smo krenuli? I 250 pregleda. Evo, inače ja to uvijek zaboravim pa ja se ovako zapišem. Evo, 250, samo što vama naopako kilometra. To je bilo to što tiče ove epizode. Nadam se i da, pitali ste me u komentare da li ti edituješ videa uopšte. Fudbaler 7 me to pitao, znači pozdrav za njega. Pitao da li ti uopšte edituješ videa. Ja sam napisao da, pa se on i još neki svađali u komentare. I sad da ne pomislo taj drugi što je svađao sa njim, ne zaboravio sam mu ime. A Fudbaler, ja sam napisao odgovor da editujem, a da se sad taj drugi ne bi naljutio. Ja sam samo odgovorio Fudbaler 7, a vi radite šta hoćete, znači mene je briga. Ja sam nemoj to udarati i svađati. Što sad radimo po komentarima. A mi ćemo imati sljedeći epizodi. A da, pa.